I puće na Beogradskom maratonu biti biciklisti. Kako? O tome nam govori Ivan Stević, nekadašnji reprezentativac u biciklizmu, četvorostruki olimpijac. Ivane, dobro jutro, dobrodošli. Bolje vas našao. I biciklisti će zvanično imati svoj dan, a to je 27. aprila, kada će se voziti ta trasa kojom će sledećeg dana trčati maratonci. Kako će sve izgledati, kako je zamišljeno? Pa ja bih to prenazvao zajednički dan, pošto dosta njih koji trče i voze biciklu. Ujedno, ideja jeste da zajedno sa kancelarijom Beogradskog maratona promovišemo bicikl kao alternativno prevozno sredstvo, kao zdrav način života i sutra dan da motivišemo učesnike da dođu biciklama na maraton, imaju obezbeđeno zaključavanje, sve bezbedne su im bicikle, istrče svoju trku i posle toga idu biciklama kući. To je ideja za budućnost, ovo je samo početak. Ono što jeste bitno jeste da i biciklisti i trkači trebaju da imaju svoje mesto u velikom gradu. Mi se trudimo da svi dobiju svoje mesto, tako da zahvaljujući zajedničkoj dobroj saradnji sa svima iz Beogradskog maratona, pogotovo Darku. Ono što se dešava jeste u subotu u 4 popodne krećemo sa Trga Republike, vozimo Kneza Miloša, Nemanjina, izlazimo na Brankov most, pravimo mali krug na Novom Beogradu oko Siva i završavamo u parku Večne vatre, gde nas čeka poligon spretnosti i trka za guralice, tako da ćemo imati neki sat vremena program. A u nedelju, na tom istom mestu u Parku prirode, pravimo od 10 do 13 časova trke poligona spretnosti i trku guralica. Tako da svi oni Beograđani koji ne trče i ne takmiče se, imaće jedan dodatan sadržaj, mogu da dovedu. Svi su dobrodošli i svi mogu da dođu na i jednu drugu aktivaciju. Tako da ja bih rekao da je to u subotu pre svega porodična vožnja. Slobodna, bezbedna vožnja pre svega, neko nese opremu. Naravno, imat ćemo zatvoren saobraćaj u tom periodu dok vozimo ulicama. Ono što je najbitnije jeste da naglasimo da deca do 12 godina moraju biti u pratnji roditelja. Po zakonu, deca posle 12 godina smeju da učestvuju u saobraćaju ravnopravno sa svima. I to i jeste ideja da edukujemo decu da kad dođu do momenta da mogu da učestvuju samo u saobraćaju, mi biciklom do škole imamo projekat koji edukujemo decu do 12 godina i onda 12 godina sva naša deca budu spremna za avanturu na dva točka. I upravo ih edukujete. Od juče u Novom Sadu je aktuelna kampanja koju zajedno organizuje Agencija za bezbednost saobraćaja, Olimpijski komitet Srbije. Na koji način im prosto objašnjavate da budu bezbedni u saobraćaju, da što više koriste bicikle kao prevozno sredstvo? Pa ono što jeste ideja da strah koji postoji nestane tako što će najmlađi početi da voze, automatski roditelji će početi drugačije da se ponašaju na dva točka. Tako da mislim da aktivacija preko dece utiče i na roditelji. Mislim da je to jedini način da pomognemo u svemu tome. A ono što je sigurno jeste da današnjim generacijama fali motorika, a motorika je ta koja se stvara od malena i sutradan im to koristi ne samo za bicikl, nego i za vožnju automobila. Mnogo će se lakše snalaziti. A naravno, sutradan kad se otisnu u sve, da li će studirati u nekom od velikih gradova, moći će biciklom da komuniciraju na fakultet, na posao. Tako da ideja jeste da stvorimo zdraviju generaciju, sposobniju za sutradan. A ovom aktivacijom i da malo pomognemo stanje u Beogradu sa biciklističkim stazama, da grad prepozna i da postoji veća potražnja i masa koja želi da se upusti na dva točka i da ode na posao, u školu i slično. Hvala najljepše na svim ovim informacijama i gostovanju. Pozivamo sve u subotu, je li tako? Da, 27. aprila pre svega. U 16 časova na trgu. Hvala, Ivane. Hvala, mama.